Premijer Aleksandar Vučić rekao na sednici vlade po povratku iz Sarajeva da je razočaran onim što se dogodilo sa Tanjugom i oštro kritikovao ministra kulture i informisanja Ivana Tasovca zbog odluke o gašenju agencije. Hoću zbog stenograma istorije da kažem da sam bio protiv gašenja Tanjuga, kazao je premijer i istakao, ti i Saša Mirković ste me ubeđivali da je to važno, potrebno i reformski. Iako sam ja bio protiv gašenja Tanjuga, a ti Tasovac za, ti Tasovac nisi podmetnuo svoja leđa, podmetnuo si moja leđa kao i obično, zaključio je premijer. I šta sad? Tanjug i dalje javlja. I ovo što pišem, javio mi Tanjug. Je li greška odgovornih ljudi ispravljiva? I može li premijer Srbije da baš sve njih kontroliše? Lepo reče on jednom prilikom, kad god odem iz Srbije, vi nešto zabrljate. Srpska vlada zatvara novinsku agenciju Tanjug, koja je osnovana pre 72 godine i otpušta oko 200 radnika, prenosi ugledni američki list New York Times. Dakle, svet je saznao da je srpska vlada zatvorila Tanjuga, ne neodgovorni članovi vlade. Što će reći, oni su ipak podmetnuli premijerova leđa. U međuvremenu život ide dalje. Šef Kancelarije Svetske banke u Srbiji, Toni Verheyen, izjavio je da reforme u Srbiji daju rezultate bolje od očekivanih, a primetan je i rast zaposlenosti uprkos smanjenju broja radnika u javnom sektoru, ali da ambicija Srbije na duži rok treba da bude i veća. Sasvim je logično da Srbija ima još veće ambicije, ali Srbija ima i ambiciozne ljude koji se kreću u pogrešnom pravcu, svesno ili nesvesno, drugo je pitanje. Misija MMF-a pohvalila restrukturiranje srpskih železnica, izjavila ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Drugi nas hvale, a mi sami sebe saplićemo. Potpredsjednica vlade Srbije Kori Udovički priznala da se kasni u smanjenju broja zaposlenih u javnom sektoru, ali da su dani u pitanju kada će to biti urađeno. Nećemo više da glumimo da plaćamo usluge, a ne zaposlene koji tu sede, navela je Udovički. Prema tome, javno smo priznali da smo plaćali zaposlene, a ne usluge. I baš zato pojedini zaposleni ne bi trebalo da kukaju nad svojom sudbinom. Da se neko ne doseti i potraži im da retroaktivno vrate ono što su uzeli, a nisu zaradili. U Nemanjinoj 11 u Beogradu sve je napetije, jer je pitanje dana kada će vlada da usvoji konačan spisak za oko 9000 otkaza u javnom sektoru. Akt o maksimalnom broju zaposlenih u javnoj upravi trebalo bi da se nađe pred ministrima i premijerom možda već do kraja ove ili naredne nedelje. U ovom dokumentu trebalo bi da bude precizno naveden broj zaposlenih u javnoj upravi koji će dobiti otkaze po opštinama, državnim organima i javnim službama. Gadno neko vreme došlo. Zaigra mečka pred svačijim vratima. Ne interesuju je ni rođaci, ni prijatelji, ni kumovi, ni braća, a i mito neće da uzme. Potpredsjednica vlade Srbije Kori Udovički ima još nešto da nam kaže, a to je da ima više prostora za jednokratnu isplatu nego za trajno povećanje plata i penzija, zato što bi to bila isplata sada, a ne trajni trošak na koji se vlada obavezuje, kazala je. Jel ja vama lepo rekoh na početku priče, prvo skoči pa onda kaži hop, a vi krenuli je euforično da se radujete bez pokrića. Ovih dana neprekidno ponavljamo kako su nam pojedine ulice u gradu u mraku. Razlika između mraka ranije i danas je u tome što sada imamo opravdanje za mrak. Uličnu rasvetu nema ko da održava zato što je javno komunalno preduzeće Gorica u restrukturiranju, pa radnici koji rade ovaj posao ne mogu da potpišu ugovore, a samim tim ne mogu da nam zamene ni sijalice. Sada barem znamo zašto nam sijalice nisu zamenjene. Zbog radnika. Ranije nam je bilo mnogo teže. Mrak, a mi ne znamo što je mrak, niti znamo kome treba da kažemo da je u našoj ulici mrak. Predškolsku ustanovu Pčelica pohađa 7500 dece, a na listi čekanja je konstantno oko 2000. I godinama je to tako. Gradimo nove vrtiće, puštamo ih u rad, čekamo da i novi budu izgrađeni, a 2000 dece stalno čeka. Zar nije jednostavnije da umjesto da gradi nove, Niš obezbedi subvencije za privatne vrtiće kao što je to učinio Beograd za 40 vrtića, pa da deca više ne čekaju dok 5 vrtića u Nišu zvari prazno?
Povodom izjava članova socijaldemokratske stranke, Srpska napredna stranka saopštava da građani Niša i cele Srbije odlično znaju da je upravo pod vladavinom režima Borisa Tadića i njegovih poslušnika naša država, kako kažu, pokradena, uništena i opljačkana. Ma pitanje je da li građani znaju. Mozak im se pomutio više od informacija ko su lopovi. Svake četvrte, pete godine neko drugi lopov. Do juče čovek fin, pošten, obožavamo ga i preko noći odjednom postane lopov. Promenili se tako svi u krug, čas fini, čas lopovi, pa ne zna čovek više kome da veruje, a u koga da sumnja. Svet se počinje spasavati spasavajući jednog čoveka. Sve ostalo je ili grandiozna romantika ili politika, rekao je Charles Bukowski. Nažalost, to još uvek niko nije ukapirao. Svi počinju od promene sveta. Ko šiša čoveka?